Spektar pogledaj private. Javi mamu ti jede mrtvuja. Dobro večer. Dragan mi rika telefona. Jel Dragan tu kaj telefona? Pitaj ga Vidio šmrče. sam vaš oglas u mojauto.rs za traktor Ursus C355. Kako? Pa to sam rekao, 335. A, 355. Samo da pitam, cijena je 2800 €, ali to je fiksna cijena ili možda tu nešto se izvadi da se začunate? Oterba kurac. Nek se mijenja za ključeve. Za cash, znači manje su para. A da mogu to nekako na 2000... neko me zove sa 064. Sad kod sebe, tako da... Kurva ona. Ona za 10 €, javi se. Izvinite, ja sam što zovem ovako kasno, ali uramek je... Neko me zove sa 064 broja, prvi put Javi vidim se, u javi životu. se. Ne ću javno zajebi. Javi se, nemoj da se Kako? žena, ajde. Kragovac. Vaću vas ja sutra, ako možete samo da mi kažete koliko sati bi trebalo. Ajde, znači, ajde, dobro, čujemo se, pozdraviti Kevo, ajde.